Aaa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 
leži, vidiš da gledam. Halo! Dobro veče, mužu! Dobro veče! Mene kurija oko peče. Ako možeš samo još malo tamo, molim te. Ha? Šta? Jebote, fudbal, došla ti žena, sva presavijena, grbu imam jebote, pacove jedan bezosjećajni. Aha. Alo, sad sam ozbiljna. Ako misliš da ćeš ti po cijel dan tu da sediš i da gledaš ovo, a ja da radim sve po kući, neće moći. Neće moći ove noći. Ajde, ustaj. Ma čekaj, ženo bre, samo utakmica da mi se završi. Za koliko? Ma evo sad će već je četvrti minut. Baš si smiješan, kao tvoja majka. Ajde, ustaj da kosiš travu. Po kosio sam travu juče. Aha, a šta je ovo? Šta je ovo? Ovo si preskočio, a ovo nisi pokosio. Misli si da neću primetim? E pa primetila sam. To ti je ženo svadbeni poklon od kumova. Ujebote, jeste. Sorry kumovi, sorry PLS. Ali nema da se nećeš sa tebe. Ne zvala se ja, Snežana. Ti ovu utakmicu gledati nećeš. Jaoj, ženo, pa i ne zoveš se Sneža, već to jadinka. Ali odvek sam želao da se zovem Sneža. Nemoj da razločiš, ajde, ustaj. Evo sad ću čim se završi. Možu, možu. Šta da radim? Naše dete, Gojko, slomio je nogu. Ustaj da ga vodimo u hitnu pomoć. Odmah. Nemamo dece. Znam, mislim ono stvarno, nemoj ga da nosim dete u sebi 9 mjeseci da budem ovolika i bukvalno bi se smorila kada bi zatrudnila i ne znam šta bi radila. Izvini, ti mene uopšte slušaš? Slušam, slušam, samo ti pričaj. More, ti ćeš meni po ceo dana gledaš utakmice. Znam ja kako će sa tobom. Dragi, dođi malo ko mene da se igramo. Dođi, dođi. Ali ljubav je utakmica. Ma kakva utakmica, važnije je moja mica. Dođi da se igramo, dođi, dođi. A, neka, neka, spavaj ti tu sa tvojom micom. Samo vi odmorite, neće vama ništa smetan, gledat ću ja svoju utakmicu. A koliko vidim nešto ti začupavela ta mica, trebalo bi je pošišat malo, evo, ko ćeš da ti pozajmim? Udari neku vizuru, ako ćeš. Majko moja, bolje da sam se za kamen udala nego za ovog sama.